Poštovani gledalci, gost televizije Vranjska Plus je Nenad Mitrović, narodni poslanik i šef opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Bujanovcu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i dobar dan gledalcima koji nas danas prate pored malih ekrana. Evo da krenemo od aktuelne epidemiološke situacije. Recite nam kakva je epidemiološka situacija u Bujanovcu i znamo da od 23. oktobra od 22 časa uvode se COVID propusnice, to je najnovija vest za sve ugostiteljske objekte u zatvorenom prostoru, to je juče odlučio krizni štab, pa eto da nešto kažete na tu temu. Vezano za Bujanovac možemo da kažemo da je epidemiološka situacija stabilna trenutno, da imamo, znači, što se tiče sprovođenja procesa imunizacije, Dom zdravlja Bujanovac radi redovno na tim aktivnostima, čak što više sada su se i kadrovski malo pojačali, odnosno primljen je jedan lekar i još tri medicinske sestre u Domu zdravlja koji će biti zaduženi samo za imunizaciju stanovništva. I mislim da to ide u dobrom pravcu i da je dobro da se naši građani odlučuju da prime vakcinu, jer vakcina je život i ne treba, znači, izbegavati vakcinu, nego naprotiv, trebamo svi da se ponašamo odgovorno kako prema sebi, ali tako i prema našim, pre svega, članovima porodice, a onda i prema rođacima, prijateljima i društvu u celini, da je to, pošto ima vakcine, a Srbija ima vakcine dovoljno, da svako bude odgovoran i da, eto, da ode na punkt za imunizaciju, da primi vakcinu i da time spasi sebi život. Ono što se tiče mera, kao što ste i rekli, zaseda ovaj Republički krizni štab, neke mere su donešene i one će svakako morati da se poštuju. Naravno, Republički krizni štab pratit će brojke u narednom danu, da li se broj novo obolelih povećava ili se smanjuje, ishodno tome će se i dalje mere preduzimati, odnosno da li ćemo imati potrebe da pooštravamo neke mere ili ćemo možda ublažiti i ovo što smo doneli ukoliko se desi da brojke kažu drugačije. U svakom slučaju, ja evo koristim priliku još jednom da pozovem naše građane da se vakcinišu, da iskoriste svoje pravo. U Srbiji ima dovoljan broj vakcina, bolje je da se primi vakcina nego da se završi na respiratoru. Pandemija je ostavila značajne posljedice na celokupnu ekonomiju, kao što znamo, kako svetsku, tako i domaću. Kako se posljedice, da li se osjećaju u Bujanovcu, posebno u radu privrednih preduzeća, ali eto i u radu gradske uprave? Kakva je situacija u Bujanovcu po tom pitanju? Naravno da je pandemija ostavila posljedice na sve, pa i na privredu. Samim skokom novo obolelih, odnosno novo zaraženih, svaki privredni subjekat, čime god da se bavi, ispada iz sistema zato što ljudi ne dolaze redovno na svoje radno mesto, tako da po privredu svakako da su ostavljeno dosta toga, da kažem, kao posledica. Država je u par navrata intervenisala, znači, da privredi pomogne. Ja sam juče imao neke sastanke sa ljudima koji su, znači, u privredi i koji su me takođe obavestili da njihove delatnosti direktno zavise od broja novozaraženih. Kaže, kada imamo povećan broj novozaraženih, nemamo dovoljan broj korisnika njihovih usluga i obrnuto. Tako da korona svakako da je ostavila velike tragove na privredu, ali mislim da ćemo to prevazići. I ponovo se vraćamo na prethodno pitanje, znači, samo imunizacija je nešto što može da nam pomogne, kako da nam spasi živote, tako da i u privrednom delu zemlja može da funkcioniše, da možemo da radimo i da možemo, znači, da redovno primamo plate, da naše porodice mogu da egzistiraju i žive od toga. Pre nego što nastavimo sa ovom temom, htjela bih da kažem da je danas i 13. rođendan Srpske napredne stranke, sve čestitke. Hvala. Kakvi su utisci? Pa znate kako, ja sam neko ko je 2008. učestvovao u formiranju Srpske napredne stranke i evo 13 godina je prošlo, čini mi se, brzo. Tada smo na tom samom početku, kada smo počinjali, kada smo formirali stranku, možda ni sami nismo znali da ćemo da izrastemo u jednu ovakvu veliku političku organizaciju, u jednu veliku stranku, stranka koja će voditi državu Srbiju i koja uspešno vodi državu Srbiju. 13 godina je prošlo, da kažem, brzo. Stranka je narasla do neslućenih visina. Naravno, znači, da
je jedan od najzaslužnijih ljudi za rast stranke, za rad stranke i za rast stranke, naravno naš predsednik Aleksandar Vučić, koji svojim autoritetom svakako okuplja sve nas i svojim idejama i svojom energijom daje i nama snagu i energiju da izdržimo i da svakog dana sve više i više radimo i da svakog dana sve više i više povećavamo brojčano našu Srpsku naprednu stranku sa jedne strane, a sa druge strane svakako da Srpska napredna stranka i svi mi koji smo tu imamo odgovornost prema građanima koji su nas birali i koji su nas poslali da obavljamo neke funkcije, tako da je posebna odgovornost prema našim građanima. A i ostvareni rezultati govore mnogo o vama. Pa dobro, možemo znači i o tome da pričamo, znate, mi ovde živimo na jugu Srbije i mi smo imali prilike da putujemo kroz Grdelicu onim starim putem kada smo više vremena provodili od Vranja do Leskovca nego od Beograda do Leskovca. Basta. I evo imamo prilike znači da vidimo da je autoput završen, da imamo spojen Horgoš sa Preševom, da je istočni krak prema Dimitrovgradu urađen, da se aktivno radi realizacija rekonstrukcije železničke pruge, da se rade brze saobraćajnice kroz Srbiju, da se rade novi autoputevi kroz Srbiju, tako da je Srbija postala jedno veliko gradilište i to nam pokazuje koliki su rezultati u radu bili. Imamo prilike da vidimo da, ne kažem svaki dan, ali nedeljno po jednu do dve fabrike novo otvorenih u Srbiji i kažem to su sve rezultati rada pre svega našeg predsednika Aleksandra Vučića kome građani najviše veruju, ali i celog tima ljudi koji su oko predsednika Vučića, pa i svih članova Srpske napredne stranke, znači svaki član Srpske napredne stranke je na svoj način dao doprinos svemu ovome. Vi ste sa ministarkom Irenom Vujović, da se vratimo eto, u opštini Bujanovac, iz Ministarstva za zaštitu životne sredine obišli nekadašnju fabriku akumulatora Svetlost, to je nedavno bilo, fabrika zauzima veliku površinu koja je idealna za druge namene. Da li će u buduće ona biti stavljena na raspolaganju potencijalnim investitorima? Fabrika Svetlost nekada je bilo društveno preduzeće koje je 2000. godina uvedeno u stečaj. Ja sam onoga dana, nije ministarka bila, bili su njeni saradnici, znači iz Ministarstva za zaštitu životne sredine imao prilike da obiđem i da vidim šta se to dešava i radi u toj fabrici. Vidite, tamo je bio skladišten, odnosno ostavljen taj, kako ga zovu, istorijski otpad koji je nastao proizvodnjom akumulatora. I Ministarstvo za zaštitu životne sredine, evo imamo prilike da vidimo da neko tek posle 20 godina od momenta gašenja te fabrike je došao i taj istorijski otpad je počišćen iz ove fabrike, tako da su proizvodne hale fabrike Svetlost sada, da kažem, spremne za neke druge namene, s obzirom da se ova fabrika nalazi u stečaju, da se nalazi u vlasništvu države Srbije, vidjet ćemo da li imamo potencijalnih i zainteresovanih investitora koji bi da dođu i da svoj novac ulažu u Bujanovac. Ono što je izuzetno bitno i važno, par puta se dešavalo da smo imali prilike da dođu neki ljudi da nam traže u celini možda 1000 ili 1500 kvadrata pod krovom. Mi nismo imali od infrastrukture u Bujanovcu da im to ponudimo. Evo sad se otvara prilika, znači čišćenjem fabrike Svetlost od tog otpada. Otvorili smo priliku da ukoliko se desi da nam ponovo neko dođe i iskaže zainteresovanost za bilo kakav vid proizvodnje, ali da mu u celini treba velika kvadratura koja se nalazi pod krovom, insistirat ćemo, odnosno upućivat ćemo te ljude na Svetlost i da eto idu tamo da pogledaju te kapacitete koje ima Svetlost, s obzirom da ima potpunu infrastrukturu što se tiče putne infrastrukture, što se tiče vodovoda, kanalizacije, struje, tako da kogod da dođe neće da pogreši, zato što je petlja za isključenje sa autoputa na nekih kilometar i po od ove fabrike, da je železnička stanica Bujanovac na nekih, da kažem, 500 metara odatle, tako da
su potencijali sigurno tu, samo znači trebamo raditi na tome da eto, ubedimo investitore da je fabrika Svetlost baš to mesto gde treba da dođu i da ulože svoj novac, da organizuju neku proizvodnju, a samim tim i da uposle građane koji žive na teritoriji naše opštine. Ministar prosvete Branko Ružić, takođe i on bio u Bujanovcu, on je prisustvovao obeležavanju početka akademske godine na Ekonomskom fakultetu u Bujanovcu. Ono što mene zanima to je da je predsednik opštine Bujanovac Nagip Arifi tom prilikom rekao da bi trebalo da se zapošljavaju Albanci koji diplomiraju u ovoj visokoškolskoj ustanovi. Kako vi to komentarišete? Dobro, to je legitimno pravo jednog predsednika opštine da traži da se zapošljavaju građani te opštine i to ne treba da spori niko i taman posla da ima tu neke loše namere. Međutim, predsednik opštine Bujanovac treba da ima u vidu da pored Albanaca u opštini Bujanovac žive i neki drugi ljudi koji nisu Albanci, odnosno neki drugi narodi. I trebalo bi kao predsednik opštine da zastupa interese svih građana na teritoriji te opštine bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost. Znate, to što ste vi sad predsednik opštine i što ste Albanac ne znači da trebate da zastupate interese samo Albanaca. Međutim, ne samo Nagip Arifi nego i ostali politički predstavnici Albanaca se upravo tako i ponašaju. Ako uzmete primer da od kako je formirana ova albanska većina ili svealbanska koalicija kako je zovemo, u lokalnoj upravi je, odnosno u samoj opštinskoj upravi je zapošteno 29 novih radnika od jula meseca 2020. do danas. Od tih 29, 28 su Albanci, jedan je Srbin. Taj Srbin je neko zatečeno stanje jer čovek je bio tu pre formiranja ove koalicije, praktično njemu samo produžili ugovor. Ako uzmete javno komunalno preduzeće gde je takođe u ovom periodu zapošteno 16 novih radnika, svo 16 su Albanci. Ako uzmete sportski centar kao primer, tamo je takođe za ovaj period zapošteno 6 novih radnika, svo 16 su Albanci. A imamo primer sa druge strane, Dom zdravlje pod ingerencijom Republike Srbije, odnosno Ministarstva za zdravlje, imali smo upošljavanje lekara i medicinskih sestara i tu je paritet poštovan. Ako su 4 lekara zapoštena, 2 su Srba, 2 Albanca, ne znam, 4 sestre takođe, 2 Srpkinje, 2 Albanke. Šteta je što nemamo iz romske populacije lekare koji su završili, ja bi insistirao naravno da i Romi uzmu učešće u ovome, ali na drugoj strani imate ponašanje, odnosno diskriminaciju od strane ljudi koji vode lokalnu samoupravu Bujanovac prema Srbima i Romima. I onda dođemo i pričamo priču, evo mi tražimo da se zapošljavaju ljudi koji diplomiraju, Albanci koji su diplomirali na Ekonomskom fakultetu, da, ali pored Albanaca su valjda diplomirali i Srbi, možda su diplomirali i Romi. Ajmo da vidimo koji su to naši kadrovi, da vidimo sa kojim kadrovima raspolažemo, ajdemo da tražimo od Ekonomskog fakulteta bazu, iz te baze da vidimo koji su to svršeni diplomirani ekonomisti na tom fakultetu, pa da se onda zalažemo da svi ti ljudi rade. Nisam ja sad protiv da neko radi, treba svi da rade, ali ajdemo da imamo u vidu da pored Albanaca žive i neki drugi ljudi u Bujanovcu, ne žive samo Albanci. Kakva je situacija što se tiče sednica lokalnog parlamenta? Još uvek nisu prisutni Srbi? Vidite, srpske političke partije, odnosno naše dve izborne liste, ne idu i ne učestvuju u radu lokalne skupštine i to je naš stav koji smo doneli u julu mesecu 2020. i nećemo ga menjati. Sve dok se ne sedne i sa Albancima se ne definišu neki odnosi o saradnji između Srba i Albanaca, tek posle definisanja, odnosno redefinisanja nekog odnosa između nas i njih, može se desiti da se Srbi vrate u lokalnom parlamentu. Ako na jednoj strani imate 26 odbornika Albanaca, na drugoj strani imate 13 Srba, mi Srbi nikada ne možemo da preglasamo Albance. Znači, mi moramo da napravimo dogovor, da donosimo odluke kao što smo ih donosili konsenzusom od 2002. do 2020. i to je jedini način da se mi vratimo tamo i da izborimo nekako
neka prava za svoj srpski narod. Inače, kada vi vidite da po pitanju infrastrukture budžet za opštinu Bujanovac u 2021. godinu opredeljeno je negde oko 80 miliona dinara novca za albanska mesta, a samo 5 miliona za srpska mesta, to će se isto desiti da Srbi budu ovaj deo parlamenta, odnosno da učestvuju u radu parlamenta. Ako vi kao opozicija sa srpske strane učestvujete u radu Skupštine, vi ne možete ništa da tamo promenite. Oni će ponovo ovakve odluke da donose kakve donose, ovako ih donose bez nas. Mi smatramo da te odluke za nas nemaju legitimiteta, s obzirom da mi tamo ne idemo i ne učestvujemo u tome. Oni su to uradili što su uradili, mene su optuživali da sam ja negde dao neku izjavu da ćemo da stopiramo investicije zbog toga. Ja sam jeste negde govorio u nekim medijima, sam davao izjave, ali sam poistovećivao da se investitori plaše da dođu u Bujanovac s obzirom na trenutnu političku situaciju koju imamo. Investitori i sada izražavaju zabrinutost kada pitaju ko je vlast u opštini. A mi moramo da kažemo da Albanci sami vladaju, da su iz društvenog i političkog života isključili 40% Srba. Da, ključ svega je multietnička vlast. I 10% Roma. Da. I onda taj neko ko želi da dođe da uloži novac na teritoriji vaše opštine, on vas vidi kao neki remetilački faktor. Jer ako vi ne možete sa svojim komšijama da sarađujete i živite, a kako ćete vi tim investitorima da obezbedite poslovnu ekonomsku klimu da oni mogu da dođu i da budu sigurni da svoj kapital koji su uložili, da će da im taj kapital naravno biti siguran i da neće imati nikakvih problema što se tiče svog poslovanja na teritoriji te opštine. Tako da su to izuzetno neke kompleksne teme i smatram da jedino ponovo uspostavljanje multietničke vlasti da je ključ za političku stabilnost, a politička stabilnost je ključ za ekonomski razvoj. Čak što više neki tamo takođe neke tekstove, ja to nisam čitao, ali su mi moji saradnici prenosili, pojedini novinari predstavljaju, evo Srpska napredna stranka jedino u Bujanovcu nije u vlasti. Ja nikada u svojim izjavama nisam rekao Srpska napredna stranka. Ja evo i sad, posle godinu i po dana u vašoj televizijskoj emisiji, kažem Srbi. Srbi su van vlasti. Nije samo Srpska napredna stranka tamo od političkih opcija, nego je tamo i druga izborna lista, lista Socijalističke partije Srbije. Na sednicama Skupštine ne ide lista Srpske napredne stranke sa koalicionim partnerima, niti ide lista Socijalističke partije Srbije sa svojim koalicionim partnerima. I ja kažem da su Srbi izopšteni iz te priče. Kad kažem Srbi, smatram kompletno. I možda je dobro, evo sad Albanci su nas naterali da mi Srbi budemo politički jedinstveni, zato što su sad i jedna i druga politička opcija složne u tome. I ja mislim da neće biti dileme što se tiče narednih lokalnih izbora da Srbi idu na jedinstvenu listu. Jer sad svako od nas Srba ko dođe i kaže ja neću da učestvujem na toj jedinstvenoj listi, očigledno vi ste saradnik ovih sad koji sami vrše vlast. Očigledno da vi radite u njihovom interesu ako dođete i cepate srpsko biračko telo na neki način da neke glasove Srba povučete na nekoj drugoj strani i onemogućite Srbe da osvoje dovoljan broj odbornika koji bi garantovali tu multietničku vlast u Bujanovcu. Tako da mislim da nijedna srpska politička opcija neće imati dileme za neke naredne lokalne izbore da svi Srbi treba da idu na jednoj izbornoj listi, jer su nas Albanci naterali na to i Albanci su nas primorali ovim što su 2020. godine napravili sve albansku većinu, da mi Srbi budemo složni i da jednom shvatimo da je naša šansa da idemo na jednoj izbornoj listi. I moramo reći koliko je bitna ta saradnja sa vladom Republike Srbije, jer znamo da predstavnici Albanaca nemaju uopšte tu saradnju. Predstavnici Albanaca ne žele da sarađuju. Ne žele. Znači sad nije u pitanju da li nemaju. Da. Predstavnici Albanaca ne žele da sarađuju. Predstavnici Albanaca bi sarađivali ako je slučajno neki njihov interes u pitanju,
i onda bi oni da sarađuju sa vladom, nije to nikakav problem. I oni selektivno pristupaju tome. Oni ne gledaju da zaštite, odnosno da zadovolje opšte potrebe i opšte interese građana koji žive na teritoriji naše opštine. Vi imate prilike, evo ja sad nisam u Skupštini pa ne mogu da pitam, ali evo javno ću da pitam u vašoj emisiji. Zamenik predsednika opštine Šćiprim u Sliju ima neki kafić u zgradi Doma kulture u Bujanovcu, postavlja se pitanje da li on plaća kiriju tamo, da li plaća struju tamo, da li plaća komunalije tamo, da li te dažbine koje ima plaća ili možda opština preko Doma kulture njemu plaća sve te troškove. I zato se oni grčevito drže i bore tamo za te funkcije. Pa ne bore se oni za albanski narod, baš njih briga za Albance. Oni se bore za sebe. Pa imate Ragmi Mustafu koga svaki dan vidite sa nekim izjavama. Postavlja se pitanje da li on plaća komunalne takse, da li plaća struju i vodu za kafić koji ima. A vi znate, s obzirom da živite u Bujanovcu, znate o čemu pričam, znači to je lokacija u samom centru grada, iza stambenih zgrada, gde on godinama drži taj kafić, pa su mu isključivali vodu, pa nije plaćao vodu, pa znači raznorazne afere imao u svom poslovanju. Evo ja sad pitam, da li on plaća struju i vodu i ostale komunalije za kafić koji drži tamo? Pretpostavljam da kao i ovaj prvi, ne. I njih funkcije ne interesuju zbog albanskog naroda. Njih funkcije interesuju zbog sebe. Da. Imamo i poslednje dešavanje, to je upad kosovske policije u severni deo Kosovske Mitrovice i Zvečan. Da li je to provokacija Prištine i Aljbina Kurtija? I na osnovu toga da mi kažete kakva je bezbednostna situacija u opštini Bujanovac? Pa to je samo jedna u nizu od provokacije. Ja mislim da oni neće se zaustaviti na toj provokaciji i mislim da će u nekom narednom periodu i dalje nastaviti sa provokacijama na severu, znači Kosova, posebno sad posle lokalnih izbora kad imamo prilike da vidimo da Aljbin Kurti ni jednu lokalnu samoupravu na prostoru Kosova i Metohije nije dobio, odnosno nije osvojio glasovima birača. Pokušat će on možda u naredne dve nedelje do drugog kruga izbora još sa nekim provokacijama na severu Kosova, ne bi li sebi podigao možda rejting i time obezbedio da neko od njegovih, odnosno iz njegove partije, bude gradonačelnik nekog grada na teritoriji Kosova i Metohije. Vidjet ćemo. U svakom slučaju ove aktivnosti koje je sprovodio Aljbin Kurti i kosovske privremene institucije su, kažem ponovo, na malo pređašnji primer Bujanovca udružili, ujedinili Srbe. Srbi su poslali poruku Prištini da ovim velikim izlaskom, velikim brojem birača koji su izašli da glasaju u nedelju na izborima i Srpska lista, znači, pobedila u svim opštinama na teritoriji Kosova i Metohije, mislim u srpskim opštinama na teritoriji Kosova i Metohije, a posebno taj izlazak birača u severnom delu gde, kažem, bukvalno do poslednjeg glasača su svi izašli i glasali. Tako da smatram da će Aljbin Kurti ponovo tim provokacijama pokušati da na neki način sebi pribavi neke političke poene, ali pokušaće, znači, da eto kroz stalne provokacije ometa i dijalog Prištine i Beograda koji se vodi u Briselu. I to nije ništa novo, znači mi moramo da budemo spremni na tako nešto. Međutim, ja mislim da će on imati u vidu i jasnu poruku predsednika Vučića kada je predsednik bio, znači, u garnizon Raška, kada je imao sastanak sa našim Srbima sa prostora Kosova i Metohije, kada je predsednik Vučić jasnu poruku poslao da ćemo braniti naše goloruke Srbe, da nećemo dozvoliti da nam se desi pogrom iz 2004. godine kada su Albanci, znači, ubijali Srbe i kada su ih proterivali sa prostora Kosova i Metohije. Mislim da Aljbin Kurti i to treba da ima u vidu, da je država Srbija odlučna da brani goloruk srpski narod na prostoru Kosova i Metohije i da mi nećemo odustati od toga, nećemo dozvoliti pogrom i proterivanje Srba sa svojih vekovnih ognjišta na tom prostoru. Što se tiče bezbednosne situacije u opštini Bujanovac i Preševo, pošto ste me i to pitali, svakako da je situacija bezbedna, da provokacije nema, da sukoba na međuetničkoj osnovi nema, da mislim neće ni biti, jer znate, ako sad sagledate neke parametre
Najveći parametar su izvršenje krivičnih dela. Mi nemamo u porastu izvršenje krivičnih dela u poslednjem periodu, znači za teritoriju ove dve opštine. To je nešto što ukazuje da je situacija bezbedna. Sad, što sa druge strane politički nije stabilna, ono o čemu smo pričali je nešto drugo, ali je velika sreća da imamo bezbednu situaciju na teritoriji opštine Bujanovac i Preševo. Da, ali pojedini albanski političari žele da situaciju predstave kao nestabilnu. Pa to je to ovaj, znamo. To je ovaj što drži ovaj kafić u centru grada, u zgradi Doma kulture, ovaj veliki patriota, da. Šćipri Musliju, on, njemu smetaju aktivnosti u kopnenoj zoni bezbednosti, vojska je tu, znači od 1999. godine, ljudi vrše svoje redovne obaveze od 1999. godine, nije to ništa čudo, nije onda prvi put vidi ovaj, to što vojska ima te aktivnosti, odnosno mora da stigne do kopnene zone bezbednosti. Kako će da stigne ako ne tim putevima koji postoje? I onda on dođe i namerno priča tu priču i diže tenziju da skrene pažnju sa sebe to što nije možda platio struju ili vodu, ja izražavam sumnju u to. I ja tražim samo da Nagip Arifi izađe kao predsednik opštine i da kaže za svog zamenika da li redovno plaća dažbine ovaj, lokalnoj samoupravi, a time i državi Srbije, ali lokalnoj samoupravi. Svi mi plaćamo sve svoje obaveze koje imamo prema opštini. Ja samo izražavam sumnju i pitam predsednika opštine Arifija da li njegov zamenik plaća redovno sve svoje obaveze od zakupa prostora do komunalnih ovaj, obaveza za poslovanje tog kafića koji je smešten u zgradi Doma kulture u Bujanovcu. Da. Predsednik Nacionalnog saveta Albanaca, Ragmi Mustafa, malo pre ste ga spomenuli, smatra da se prava Albanaca u Bujanovcu, Preševu i Medveđi ozbiljno krše iz izveštaja Evropske komisije o napretku Srbije. Pa mi kažete vaš komentar na sve to. Pa mislim da tu nema istine i ovaj, što se tiče izveštaja o napretku Srbije, čuli smo premijerku pre neki dan da Srbija nikad bolji izveštaj nije imala. Ragmi Mustafa, ne verujem ni da je imao prilike da pročita taj izveštaj, drugo i da pročita, pitanje da li on to razume što je pročitao, to je već ovaj, njegova stvar. Međutim, po njemu se krše ljudska prava Albanaca u Preševu i u Bujanovcu. Kako? Time što ste od 28 novozapošljenih u opštinskoj upravi Bujanovac, od 29, oprostite, novozapošljenih, 28 je Albanaca. Krše se njihova prava time što ste u javnom komunalnom preduzeću od 16 novozapošljenih, svo 16 Albanci. Da li se time krše prava? Čime se krše njihova prava? Neka izađu i neka kažu jasno i glasno čime se krše njihova prava. Zar se ne krše prava Srba? Time što ćemo Srbe da izopštimo iz društvenog i političkog života u opštini Bujanovac. A šta smo mi Srbi? Jesmo li mi Srbi građani drugog reda? Da li su za nas Srbe glasali neki građani ili ne? To da li vi želite sa mnom da sarađujete ili ne, to je vaša stvar. Međutim, za listu gde sam ja bio su glasali neki građani, određeni broj građana. U ovom slučaju u opštini Bujanovac izuzetno veliki broj birača srpske nacionalnosti je podržalo listu Srpske napredne stranke. Imamo građani koji su glasali za drugu listu. Vi morate da ovaj, ispoštujete ljude koji vam žive na teritoriji vaše opštine time što ćete da sarađujete sa političkim predstavnicima tih ljudi za koje su oni glasali. Oni to ne žele. I onda dođu i pričaju samo priču kako se krše ljudska prava Albanaca. A hoćemo li da pričamo da li se krše ljudska prava Srba? Ne, nećemo o tome da pričamo, jer njih Srbi ne interesuju. A mene interesuju. Ja se pitam, zašto imamo u komunalac od 16 novo zapošljenih svo 16 Albanaca? Zašto nema jedan Srbi? Bar jedan. Zašto u sportskom centru Bujanovac od 16 novo zapošljenih nema bar jedan Srbin? Svo 16 je Albanaca. Znači, ovamo imamo infrastrukturu, malo pre vam navodim primer ulaganja ovaj, od strane lokalne samuprave, negde oko 80 miliona dinara se ulaže u mesta u kojima žive Albanci, a samo 5 miliona gde žive Srbi. Ali kada je budžet koordinacionog tela, onda su oni tu revnosni. Tu idemo na paritet 60-40, 60% Albanci i Romi, a 40% Srbi.
Zašto? Pa zato što je to su pare koje daje vlada Srbije. I ove druge daje vlada Srbije, jer oni nemaju, odakle imaju prihode. Koja je to toliko jaka privreda opštine Bujanovac da opština Bujanovac sama može da živi? Ne može. Žive od transfera koje daje država Srbija. Ne žive oni od drugog novca, nego i ovaj prihod koji prave u budžet, redovan prihod, prave ga od transfera, koji na kraju krajeva dobiju od države Srbije. Da. Ali eto, vidite jedno njihovo neodgovorno ponašanje i idu sa tom pričom, sad da Srbi učestvuju u radu lokalne skupštine bilo bi drugačije. Kako bi bilo drugačije? Vi bi nas ponovo tamo preglasali. Nego samo tražite da mi uđemo unutra da vam damo legitimitet za ovako nešto. Tako da mislim da su tu stvari jasne. Jasne. U poslednje vreme se od predstavnika albanske partije spominje pasivizacija prebivališta. Objasnite mi šta to znači. Pa to je proces koji traje, odnosno proces koji se odvija na teritoriji cele Srbije. I pasivizacija nije ništa novo. Kad kažem pasivizacija, mislim na pasivizaciju prebivališta, to nije ništa novo, nego je to nešto što je zakonom o prebivalištu predviđeno, da svako lice, znači koga potražuju neki državni organi i ne mogu da ga nađu na adresi na kojoj živi, adresa tog lica se pasivizuje. Bez obzira da li se radi o Srbinu, Albancu, o Romu, ne znam, o bilo kojoj drugoj nacionalnoj pripadnosti. Jer ako imamo slučaja da je neko načinio neki saobraćeni prekršaj, ili nije platio porez, pa ga onda traži iz poreske uprave, a njega nema na adresi, naravno da se njemu izvrši pasivizacija prebivališta sve do momenta dok se ne pojavi pred nadležnim organom koji ga traži. I ja pozivam Albance da dođu i da kažu jasno i glasno, evo imamo lice, zove se tako i tako, živi u tom i tom mestu, ali je njemu izvršena pasivizacija prebivališta. Znači, oni pričaju nešto u magli i pričaju nešto što nije tačno. Vrši se pasivizacija. Da li je to lice tu? Pa nije. Pa dobro, ako nije, šta onda? Znači, ono fizički nije prisutno tu. Neka navedu bar jedan primer da je neko lice fizički prisutno na teritoriji opštine Bujanovac, a da je njemu izvršena pasivizacija prebivališta. Bar jedno lice. Ja sam im to 100 puta rekao. Dajte ljudi jedno lice, ajmo činjenično da razgovaramo. Da ne pričamo nešto u magli, nego da činjenično razgovaramo o tim stvarima, da vidimo da li je stvarno negde greška napravljena, da li je negde stvarno namera postojala. Ili tog lica nema fizički prisutno, ne živi na teritoriji naše opštine i izvršena pasivizacija prebivališta. Pa dobro, šta je onda tu čudno? To isto važi i za mene Srbina, da sutra ne živim na teritoriji opštine Bujanovac, da me potražuju neki organi, da će naravno, naravno da biti izvršena pasivizacija prebivališta. Tako da tu nema, nemaju oni utemeljenja u ovoj temi o kojoj ja i vi danas razgovaramo, ali to oni obilato koriste kada dođu strani predstavnici na teritoriji naše opštine, odnosno i u Preševu, i onda ovu temu koriste kao vid diskriminacije prema Albancima, ali nikako da dadu tim ljudima činjenicu, pa da kažu to i to lice sa prebivalištem tu i tu, evo ga živi, dođite da vidite to lice, a njemu su namerno izvršili pasivizaciju prebivališta. Nema toga. Ali eto, oni imaju tu priču, pričaju tu priču kao što i sve priče ostale pričaju i tako. Da li smatrate da opština Bujanovac može imati neku korist time što je zvanično postala članica zajednice albanskih opština, kao što oni kažu? Pa znate, to je jaka tema i tema pre svega za njih. Mislim da su oni zajednicom, pristupanjem opštine Bujanovac zajednici albanskih opština imali potrebu da se malo kod svog biračkog tela dodvore, s obzirom da imaćemo izbore lokalne, redovne lokalne izbore 2024. godine, imaćemo priliku da vidimo šta će oni tad svojim biračima da kažu, s obzirom da za 20 godina vlasti albanske partije nisu uspele da obezbede ni jednu ozbiljnu investiciju na teritorijama opština i Bujanovac i Preševo, i oni sad pokušavaju da na taj način drže u tenziju svoj narod i svoje birače, pričajući im priču kako će imati koristi od zajednice albanskih opština.
Ja sam i tada rekao i sada tvrdim. Opština Bujanovac neće imati nikakve koristi od zajednice albanskih opština. Naprotiv, građani opštine Bujanovac trpeće štetu, jer Nagi Parifi mora da plati članarinu koju plaćaju sve opštine koje su članice zajednice albanskih opština, tako da ćemo mi iz naših para i iz našeg budžeta da finansiramo postojanje zajednice albanskih opština. Birači treba da ga pitaju šta ćemo mi kao građani koji živimo na teritoriji opštine Bujanovac da imamo od toga. Sa druge strane, sećate se, pravili su i kancelariju koja će se baviti opštinama Bujanovac i Preševo. Aman ljudi, pa Kosovo nije, odnosno sad je Aljbin Kurti predsednik privremenih institucija u Kosovu, vlade u Kosovu, ova Vjolca Osmani je predsednica, ali hoću da vam kažem, Kosovo ne može da pomogne samo sebi, a kamoli da pomogne Bujanovcu, Preševu i Medveđi. Ja sam i tada govorio da je to priča samo za ljude koji žive ovde, ne bili umirili malo svoj albanski narod sa pričom kako će evo sutra neko, pa evo ja ih pozivam. Kamo da vidimo šta je rezultat postojanja kancelarije za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđa koja je formirana, verovatno ima godinu dana. Šta je ta kancelarija uradila za ove opštine? Za nas Srbe ne rade ni ovi koji vrše vlast u opštini Bujanovac, ali šta je ta kancelarija uradila konkretno za njihove Albance? Ništa. Rezultat rada te kancelarije je nula. Pa Kosovo samo sebi ne može da pomogne tamo, a ne da pomognu Albancima koji žive na teritoriji tri opštine na jugu Srbije. Ali dobro, oni će pokušati u narednom periodu, znači da svoj neuspeh, da svoj nerad, da eto sve to što rade na neki način prikriju ovakvim stvarima kod svojih birača i pokušaće da se tenzijom održe na vlast. Eto, to im je jedini način i jedini recept za vladanje koji trenutno, znači vladaju u opštini, imaju tu većinu i to im je recept za da izguraju ovaj mandat do kraja i ja mislim da će do kraja mandata 2024. godine da potraje sve albanska većina, jer oni imaju jasnu preporuku Tirane, odnosno jasan stav Tirane 2020. godine, a kasnije je Priština preuzela da se bavi pitanjem Albanaca na jugu Srbije i sad im trenutno iz Prištine ne daju da sarađuju sa Srbima i Romima i ja mislim da će oni da istraju do kraja mandata u nekoj toj svojoj odluci, ali dobro, vidjet ćemo, na kraju će ponovo birači da dadu svoje mišljenje na narednim lokalnim izborima, jer znate, kad izađete pred birače, vi možete slažete jednom, drugi put, treći put, ali ne možete da lažete do besvesti. Smetali su nam neki Srbi bili sa nama u vlasti, evo sad Srbi nisu sa vama, evo sad sami vladate, ajmo da vidimo koji su vaši rezultati. Rezultati nula. Znači, gledaju samo i traže da li ima nekog radnog mesta na budžet, nešto što država plaća. Dajte ljudi realni sektor da vidimo, dajte da vidimo da li možemo nekog investitora zajednički da dovedemo. Dajte da vidimo, Jumko smo 2018. godine, fabrika je otvorena, tamo ima sad negde oko 120 radnika, 20-oro je albanske nacionalnosti. Znači, Jumko je uposlio 20-oro Albanaca, odnosno Albanki, žene su u pitanju koje rade tamo. I mi nećemo da kažemo da ne trebaju oni da rade, trebaju da rade. Ali od Jumka žive 20 albanskih porodica u opštini Bujanovac. A šta su oni uradili od 2018? Da li su oni zaposlili 20 ljudi? I ovo što zapošljavaju, zaposlili su znači na neke ugovore. Tako da trebamo time da se bavimo, a ne da se bavimo pričom zajednica albanskih opština, ne znam, kancelarija za pomoć opštinama na jugu Srbije, nema ništa od toga. To Albanci odlično znaju i to albanski narod zna, tako da, eto, kako će oni to da objasne svojim Albancima kada budu došli izbori, to je na njima. Evo na kraju našeg razgovora da kažemo to da je Bujanovački odbor Srpske napredne stranke izabrao svoje delegate koji će na izbornoj skupštini u Beogradu birati predsednika Srpske napredne stranke i novo rukovodstvo, je li tako?
Tako je, znači mi smo u skladu sa preporukama izvršnog odbora postupili i izabrali delegate. Opštinski odbor Bujanovac ima 10 delegata koje smo birali i imamo delegata po funkciji, tako da će 11 predstavnika našeg opštinskog odbora učestvovati 13. novembra na izbornoj skupštini Srpske napredne stranke u Beogradu i to je ono što su naše redovne stranačke aktivnosti. Naravno, posle toga verovatno ulazimo u period pripreme za redovne predsedničke izbore koji nas očekuju u martu mesecu, odnosno, izvinite, u aprilu mesecu. Imamo najavu da ćemo imati i vanredne parlamentarne izbore, tako da je naredna godina izborna godina i da ćemo sigurno odmah po završetku izborne skupštine 13. novembra pristupiti pripremama za izbore koji nas očekuju početkom aprila. Da kažemo da je skupština pomerena zbog datum skupštine, zbog epidemiološke situacije, je li tako? Zbog koronavirusa i zbog brojke koje nisu bile dobre, znači nismo hteli da rizikujemo da 4000 delegata budu na jednom mestu, ipak vodili smo računa i o tome, tako da svakako izborna skupština stranke biće održana 13. novembra, naravno za tad je zakazana, verovatno će predsednik imati u vidu, pratit ćemo i ponovo brojke što se tiče korone virusa pa ćemo videti. Mislim da smo o svemu razgovarali, ali ako biste vi hteli da dodate nešto na kraju, recite slobodno. Pa ja mislim da smo dosta toga rekli, da smo preko tih tema koje su aktuelne prošli i tako. Da ostavimo prostora da i naredni put se vidimo i pričamo o nekim temama koje će možda se nametnuti u narednom periodu. Hvala puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala vama na pozivu.